Ja sam donela svoju novu kućicu za lutke. Tako lepa. Hajde, uđite. Tu će živeti moja porodica Barbie i Kena. Tako ste slatke. Šta je to? Bomba? Ne! Da, to je bomba koja je stvorila moju kuću za brac. Odlično. A ti si se tako smešno uplašila. Dakle, tu će živeti moja cool porodica brac. I znate, oni ne vole Barbie i Kena. Sad će naše dve porodice biti u sukobu. Tako je. Ajoj, dođite kod mene. Mi ne pričamo sa vama. Okej, vreme je da sredimo kuću. Dakle, treba mi mekani pokrivač. Evo ga. Stavit ću ga na krov. O, da, odlično. Gledajte, sad je sva kuća mekana. Cool. Imam ideju. Tu ću staviti lepe okvire na prozore. O, da, divno. A šta još treba? Tačno, leptiri. Više leptira. Joj, divno. Hajde, brzo ukrasite kuću sobom. Wow, to je baš ono što je trebalo. I Barbie porodice oduševljena. Šta je to bilo? Jel, to je sve Mija sa svojim botama? Ajoj. One su tako oštre. To je opasno. Ko ti je to rekao? Dakle, sad ću da odsviram na svojoj električnoj gitari. Da, odličan zvuk. Sad je sva kuća u notama. Dakle, ukrasit ću prozore. Ispalo je super. A još ću dodati rasvetu sa gitarama. O, da. Gledajte, beba brac već svira na gitari. Sjajno. Dakle, vaša kuća s polja je spremna. Ali treba dodati jedan mali detalj. Zvezda. A kod mene će biti srce. Dakle, mojoj porodici još treba garaža. Stavit ću ovdje alate, ulje, gume i Coca-Colu. A još treba parking mesto. Izgleda odlično. Sad ovdje može da se parkira nova kola. Šta se to čuje? Pa to su brac došle na motoru. To je tako opasno, užas. Dobro, nećemo obraćati pažnju na njih. Bolje da stavim ogradu. Da. Ukrasit ću sve drvećem. I stavit ću poštansko sanduče. Stavit ću još stazu i merdevine. Da, cool. Gledaj ovdje, Judy. Imam dijamante. Ovo će biti moja staza. Da, lepota. Stavit ću ja merdevine, par drveća. A tu će biti poštansko sanduče. Tu mi treba dečje igralište za lutku. Odlično, izgleda sjajno. I beba ima gde da se igra. Super. O ne, moja beba Barbie također želi igralište. Okej, da, sad ću smisliti nešto. Samo ne plači. Dakle, stavit ću bazen ovdje. Eto, a ovdje može da se odmori. Tu će da se sprema hrana, a ovdje će biti igralište sa dvorcem. Gotovo. Sada svi imaju gdje da se odmore na svežem vazduhu. Jao, ko je bacio to? Jao, pa to je bezobrazno, beba brac. Gde ti je vaspitanje? Tako se ne radi. Sad ću te kazniti. Da, tako bolje. Ne brini, ti si pod mojom zaštitom. Uzmi Oreo, posluži se. Odlično. A šta dalje? Tačno. Oreo, tako je lijep da može da ukrasi sobu. Divno. Tu ću staviti krevet. I treba mi puno jastuka. A tu će biti noćni stočić. Rasporedit ću časopise. I tačno treba još ogledalo, igračke i aparat za plesanje.
Beba Barbie obožava da pleše. Pogledajte! Tako je slatka! O, da, to je baš zarazno! Šta? Ova porodica ima užasan ukus. A šta želi beba brac? Aha, shvatila sam. Sad ću napraviti sobu za tebe. Dakle, ukrasit ću ovdje lancima. Tu ću staviti krevet i mekane jastuke. Zatim ću staviti tepih. A ovdje neka bude noćni stočić. I obavezno treba kutija sa igračkama. Tu će biti ormar sa odećom. I treba još 100 za stvari. Eto, lutko, sad imaš svoju sobu. Uživaj. A tu će stajati aparat sa gitarama. Eto, sada možeš da sviraš. A tu ću staviti aparat sa slatkišima. I u sobi obavezno treba muzički centar. O, da, slušat ćemo muziku svaki dan. O, kako sjajno. Hej, Judy, pogledaj. Baš me briga šta ti imaš. I ja već pravim spavaću sobu za Kena i Barbie, a bit će savršena. Oni će moći da se odmare ovdje. O, kako je sve slatko. Imaju tako lepu ljubavnu priču. Upoznali su se u školi, a zatim im je bila svadba. Posle se rodila beba. I evo ih ovdje u svojoj novoj kući. To je tako slatko. Obožavam vas. Sad ću povratiti. A znaš, moj brat i Jake će imati bolju spavaću sobu. U njoj će biti sve što tako vole. Oni su cool rock muzičari. Obožavaju elektronsku muziku, baš kao i ja. Dakle, soba je napravljena tačno po njihovom ukusu. Idite brže da gledate. O, drago mi je što vam se sviđa. A ovo je muzička grupa Brac. Usput, upravo tamo su se upoznali. Brac je svirala sa svojom grupom na koncertu. A u publici je stajao zgodni Jake. Odmah su se zaljubili jedno u drugo. Igrali su rock svadbu. A posle se rodila beba. I sada imaju svoju porodičnu grupu i kuću. To je stvarno dirljivo. Stani, jeste li i vi to čuli? Joj, beba je ogladnela. Treba odmah napraviti kuhinju. Dakle, rasporedit ću nameštaj. Da, tu će biti pizza i Coca-Cola. Mala, da li si srećna? Odlično. Sada idi da jedeš zajedno sa cijelom porodicom. Znate, ja ću jasti sa vama. Da, to je tako ukusno. Judy, a šta je kod tebe? I ja sam također napravila kuhinju, pogledaj. Ali moja porodica ne jede picu, a mi jedemo samo slatkiše. Svi obožavamo torte. Dakle, hajde da popijemo čaju s tortu. I ja ću sa vama. O, da, obožavam slatko. Prelepo. A šta da uradim na trećem spratu? Treba razmisliti. O, tačno, moje lutki nedostaje garderoba. To je lako ispraviti. Rasporedit ću sve vešalice sa odećom, stavit ću police sa obućom i aksesuarima. Eto, drago mi je što ti se sviđa. Hajde da probamo različite kombinacije. Wow, ova haljina ti baš dobro stoji. Što? Ne? Okej, u redu. Hajde da probamo ovu. Ili ovu. Ne? Vidi, ova je sjajna. Da, konačno ti se svidelo. I cijela porodica je oduševljena. Znate, hajde da vas slikam.
Super! Jao, kako je sve slatko, muka mi je. Dakle, na mom trećem spratu će biti koncertna sala za domaće nastupe. Eto, sve spremno. Hajde sada da sviramo. Jake, ti stani kod klavira. A beba ide kod bubnjeva. A brat neka svira na električnoj gitari. Tako je. A ja ću da vam pevam. O, da. Oj, ne mogu da slušam to. Prestani, Mija. Dosta! Hoćeš da pevaš sa mnom? Hajde. Da, zajedno je mnogo bolje. Napravili smo odlične kućice za lutke, jel se slažeš? Da! Naše kuće su tako prelepe. Iskreno, dopadaju mi se obe. Dobro, hajde prvo da pogledamo moju. Tako je brutalna. A moja kuća je mnogo lepa i slatka. Da, iskreno, obe kuće nisu loše. Ali neka gledaoci odluče čija kuća je bolja. Napišite u komentarima svoje mišljenje. Da, napišite čija kuća vam se više dopada. Moja kuća ili kućica Brac. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se sasvim uskoro. Ćao, ćao!